Mislim da prednjače Niš u Srbiji, ili tako? Pa jeste, prvi smo, ali to je nebitno da li ste prvi, drugi, treći ili peti. Važno da vakcinacija ide izuzetno dobro. Preko 56.000 uboda smo uradili. Uradili smo skoro 21.000-22.000 revakcinacija. Tako da uradili smo 19.000-20.000 sa kineskom i 2.000 smo uradili sa Pfizerovom vakcinom. Sputnik je nešto malo kasnije stigao i očekujemo tamo početkom marta i tu revakcinaciju, ali imamo u dovoljnoj količini i Sputnik. Malo pre u prilogu je stajalo da nemamo Pfizer, dobili smo i Pfizer, da našim gledalcima kažemo. Sutra i preksutra će biti revakcinacija, a naksutra, što bi naš Nišlije rekli, bit će za sve građane koji su se prijavili za Pfizer. Ali opet molim sve svoje sugrađane, bez obzira koliko smo i bliski i koliko se cenimo i poštujemo, molim vas, prijavite se na e-upravu, jer na osnovu toga mi možemo da trebujemo vakcine. Ako niste prijavljeni na e-upravu, nemoguće vam je dati vakcinu, jer nećemo, i ako vam damo vakcinu za revakcinaciju, nema vas u spisku, nema vas u onoj kompjuterskoj tabeli. Istog trenutka dolazimo u problem da uradimo revakcinaciju. I ja zato sve naše sugrađane molim, još jedno, prijavite se.